Poštovani gledalci, pratite jutarnji program televizije Most.net. Nastavljamo emisiju pričom o sportu i ulaganju u isti što se tiče grada Prokuplja. I tim povodom kod nas u gostima je gospodin Ivan Petrović, član gradskog veća za sport i omladinu. Dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo prvo pitanje, koje je dosadašnje, evo barem u prva dva tri meseca ove godine, sportske uspehe naših klubova i pojedinaca biste nabrojali? Pa je ovako, polako većina klubova završava svoja prvenstva. Mi smo stupili kao ova garnitura vlasti 9. februara na dužnost i za ovih par meseci možemo stvarno se pohvalimo jednim izuzetnim rezultatima koje su pojedinačno naši sportski klubovi ostvarili. Ja bih zaista želeo da se zahvalim svim sportistima u našem gradu, jer oni zaista na jedan divan način reprezentaju naš grad. Od nekih zapaženih rezultata možemo da napomenemo boks klub Topličanin i boks klub Toplica. Oni su zaista ovde na nedavno održanom prvenstvu u Prokuplju za mlađe kategorije imali zapažene rezultate i osvojili medalje, što je zaista jedan veliki uspeh. Oni su posle na ponovljenim prvenstvima u Loznici takođe osvojili medalje, tako da su to zaista značajni uspesi bokserskih klubova jednog i drugog. On vam bi napomenuo karate klub Topličanin i streljački klub Topličanin iz Prokuplja. Skoro smo pravili prijem i sa gradonačnikom za boksere, sa zamenikom gradonačnika za karate klub i streljačare. Oni su zaista isto na izuzetan način reprezentovali naš grad. Imamo dosta medalja, imamo reprezentativke i u karateu i u streljaštvu. Tako da mogu da kažem, ovaj par kluba zaista na jedan divan način predstavljaju naš grad i mi ćemo kao grad svakako da stanemo iza njih, ne samo iza njih, nego već iza svih sportskih klubova koje grad finansira. I trebalo bi, najbolje su u Srbiji, je li tako? Jeste. Na koji način grad ulaže u sport, odnosno u sportske klubove i kako? Pa ono što je propisano zakonom, generalno mi kao grad Prokuplje ulažemo tako što opredeljujemo budžet za sportske klubove. Budžet za sport u našem gradu je 36 miliona u dva programa. To je redovan program kojim je predviđeno 33 miliona i 900 i poseban program kojim je predviđeno 2 miliona i 100. Redovan program u redovnom programu izvršena raspodela. Čeka nas raspisivanje posebnog programa sada i ono što je generalno novitet u odnosu na sve godine ranije, to je da ulazimo u neku proceduru da mi već ove godine ćemo, kada završimo ovaj poseban program, da raspišemo konkurs za redovan program za sledeću godinu, tako da klubovi ne bi imali problema sledeće godine, pošto mnogim klubovima ranije počinje prvenstvo, već januara meseca, da već mogu da očekuju tu neku tranšu. Ono što možemo mi da pričamo o tom budžetu, da li je to dosta, da li je to malo, ako pitamo klubove, to je malo, ako pitamo grad Prokuplje, odnosno službu za finansije, pričat ćemo o tome da je to mnogo. Mislim da je tu neka sredina, ja se iskreno nadam da ćemo sledeće godine povećati taj budžet za sport. Ono što treba da znamo, to je da iz ovog budžeta za sport se finansiraju 24 kluba i dva saveza. Jedan je sportski savez, a drugi je savez za školski sport. A da li postoji neki selekcija u odabiru kome koliki iznos dati? Naravno, u skladu sa zakonom o sportu i pravilnikom koji imamo, grad Prokuplje formira komisiju koja boduje sve klubove koji se jave na konkurs koji se raspisuje. Na osnovu tih bodova onda se množi sa vrednošću boda, u odnosu na to koliko boda klub osvoji, oni tako i dobiju, znači sve to transparentno. Kažem, cifra je takva kakva jeste, pokušavamo da svima izađemo u susret na raznorazne načine, nije to samo finansijski, možemo da pričamo o tome da klubovi koji treniraju ne plaćaju, sportska hala je naravno, to je gradska, tako da mi to pružamo svim korisnicima sportskim, ne samo sportska hala, imamo Sokolanu, imamo školske sale, tako da eto, pokušavamo i da kroz tu infrastrukturu pomognemo sportskim klubovima u funkcionisanju.
Da, sportski klubovi snalaze se i na svoj način, imaju i brojne sponzore, kako, koji? Apsolutno, mora da znamo da sportski klub ne treba da bude opredeljen samo na budžetska sredstva. Svaki sportski klub ima svoju upravu, svoj upravni odbor i oni, pored onoga što grad opredeli sportskom kolektivu, treba svi ti članovi upravnog odbora, predsednik kluba, da se trude da obezbede što više sredstava za svoj klub. Na što se stavlja poseban akcenat? Ono što smo mi stavili kao cilj, to je jedan dugoročan cilj, to je da akcenat stavljamo na mlađe kategorije. Na naše mlade sportiste, na naše mlade sugrađane, treba tu dosta vremena. Ja znam da jednostavno takav smo grad, deca završe srednju školu, idu dalje, klub napravi igrača, on treba da ide na studije, ode dalje i drugi klubovi u većim gradovima dobiju gotove igrače, a naši ponovo treba da prave. A i znam da je eto, možda lakše dovesti nekog igrača sa strane, platiti ga, ali generalno nije popularno. Ta igrač sa strane neće dovede publiku u našu halu, na naš teren. Znači, mi moramo da uložimo dosta toga što se tiče mladih sportista naših ovde i u radu sa mlađim selekcijama. Zašto to kažem? Mi ćemo ovde kroz poseban program, odvojili smo izvesna sredstva koje će da budu, naravno, raspisuje se poseban program, klubovi konkurišu. Ono što je nama naša ideja je da imamo difovce koji su na birovu, a imamo decu koju treba neko da trenira. Mi bi ovim rešili, jednim delom bi te ljude koji su na birovu zbrinuli finansijski da to dobiju posao i imali bi obavezu da treniraju te mlađe kategorije, tako da je akcenat da ova deca koja treniraju ne plaćaju članarinu, da to bude malo olakšavajuće, da ne bude udar na budžet roditelja i da je to grad u tom smislu pomogne kako roditelja, tako i ljude koji su trenutno bez posla. Možda i nekom opremom. Apsolutno ne. Grad kao grad... Mislim na roditelje, da roditelje ne moraju da ulažu u opremu. Ono što mi gledamo to je da klubovi koji treniraju decu ne naplaćuju članarinu deci. Jer je to, gledajte sad, da li je to 1000, 2000, 3000 dinara mesečno, za neke ljude je to mnogo. A zbog čega sad neko dete, ukoliko nije u finansijskoj situaciji, a ima talenata, ima afiniteta, da ono ne može da bude, da trenira zato što nema novca. Znači, grad preuzima tu ulogu i mi ćemo zaista gledati u nekom narednom periodu da se zaista posvetimo tome i da to dovedemo na neki... I da ne bude pitanje prestiža, već talenta. Apsolutno, apsolutno. Na koji način rešavate trenutne probleme sportskih klubova? Pa gledajte, ja sam rekao, grad Prokuplje ne pomaže klubovima samo u tom finansijskom aspektu, mada je on najbitniji u tom finansiranju. Mi gledamo da pomognemo i što se tiče treninga, što se tiče takmičenja, znači sportska hala je otvorena za sve klubove, imamo salu Sokolane, imamo salu određenih osnovnih i srednjih škola gde svi ti sportisti treniraju. Imamo gradski stadion, fudbalski klub, moram da pohvalim, zaista ljudi ulažu puno napora da stadion održavaju na pravi način. Klub je zaista primer kako naša deca mogu da postignu lepe rezultate i što se tiče tog kolektivnog sporta generalno, mislim da su svi klubovi pokazali dobre rezultate, ostali u svojim ligama, jako su to jake lige. Koliko su devojčice zastupljene u sportu u Prokuplju i kakvi su njihovi uspisi? Ženski sport je zaista specifičan. Ja sam sticam okolnosti dugo godina radio u ženskom rukometnom klubu kao trener i znam da je malo teže privući žensku decu da se bave sportom. Ono što je vrlo lepo, a to rade određeni klubovi, to je da na neki taj marketinški način privlače žensku decu i zaista, evo moram javno i da... Evo sad kad pričamo o ženskoj deci, ja sam zaista bio oduševljen sada na prijemu karate kluba i streljačkog kluba, bilo su sve ženska deca. Da. Znači, to je stvarno nešto lepo za videti i mislim da su to pravi predstavnici i da je to prava poruka svim devojčicama da treba da dođu, da se bave. Jednostavno, žene su i devojčice su temeljnije od nas muškaraca u svemu pa i u sportu.
Lepo rečeno. Naravno. A naročito sada kada ste pomenuli što je sportove koji su nekada nosili etiketu isključivo muških. Jeste, pa eto, rukomet je važio za muški sport. Ja sam skoro prisustvovao jednoj utakmici i ono što je moj utisak, nije bilo utisak prva ekipa, meni utisak su te mlađe selekcije, zaista dosta ženske dece, moram da napomenem i ženski odbojkaški klub koji zaista tu radi divno, ima mnogo članova, ima mnogo dece i tačno se vidi da je to stavljeno na prave noge. Glupo je što pominjem sad ovako klubove, svi klubovi su dragi, ali eto, postoje klubovi koji zaista lepo to rade. Svi vredno rade, to je najbitnije, imaju taj zaista jedan takmičarski duh i zahvaljujući tome i beleže rezultate u poslednjem periodu. Kakvi su dalje planovi što se tiče ulaganja u sport? Mi ćemo, kažem, raspisati posebni program, znači tu će konkurisati svi klubovi, isto na istom principu će da se vrši raspodela sredstava u smislu da postoje komisije koje će određivati kako će dalje biti raspodela sredstava. Ja sam i na prvom sastanku sa svim sportskim klubovima rekao, moja vrata kao većnika zaduženog za sport su uvek otvorena, moj broj telefona uvek dostupan, koji god problem da se nađe, tu smo da ga zajedno rešavamo. Sport je lep, ali u isto vreme i osetljiv. Radi se o deci, a svi znamo da su svi mi osetljivi kad su deca u pitanju. Mislim da generalno moramo da se posvetimo sportu, da se posvetimo omladini, a mi ćemo kao grad zaista pokušavati sve ove naredne godine koje idu da sport dignemo na jedan viši nivo, a isključivo ovim što smo rekli, znači i zakonom je predviđeno da 15% od svih sredstava dobijenih klubovi moraju da ulože u mlađe selekcije. Jedino tako možemo da imamo stabilan sport, jedino tako možemo da imamo prave sportiste, reprezentante naše, i mislim da ćemo da istrajemo u toj ideji. To je ideja svih nas, počeo od gradonačelnika, od grada Prokup, gradonačelnika naše gradskog veća, do mene kao resornog većnika. Mislim da je to cilj kojim svi težimo. Lepa poruka za kraj, gospodine Petroviću, hvala puno. Naravno, ja bih zaista pozvao sve naše sugrađane, dođite ljudi, dođite na sportske terene, bodrite naše sugrađane, mlađe, naše sportiste, zaista puno znači sportistima kada vide pune tribine. Evo, pridružujemo se vašem pozivu. Hvala puno. Hvala vam još jednom.